Dobro jutro. Dobro jutro. Ovo je bazen u kampu. Tu smo se sinoć brčkali. Tu smo se kupali, sad je baš hladno. Ovdje nam je bazen, tamo iza nam je bio šator, sad smo ga stavili da se suši. Tako da eto. Bilo je danas lepo jutro. Kupali smo se u bazenu Ipak opet. smo se kupali u bazenu. Sušili smo šator. I baš je bilo dobro. Sad opet kreće napor, jel? Da, danas se penje. Moramo da se otkopčamo. Pa da krenemo. Idemo danas malo dalje odavde. Sad će nam biti kratke onako rute. Kratke, ali brodovite. I tako cilj je da stignemo u mjesto Soča. No, vidim da ima dosta kampova tamo. Čak sam vidjela da ima nekih besplatnih. Tako da je to skroz ok što se mene tiče. Stali smo ovdje, bukvalno najrandom mjesto na putu. Kao ajde da stanemo na sekund da pijemo vode. I ja kao gledam s ovog drveta dole, uzem neku jabuku. I pogledam dole i rekao, mislila sam da je 10 evra. I pogledam dole, a ono 50 evra! Našli smo 50 evra, to je Dunja je našla, vidjela je ovdje. Imamo jedno večer smještaj gratis. Znači ko bi rekao, baš je sasvim slučajno stala tu i kao ajde da stanemo malo u hladovinu. Pošto je sad uspon sve. Država Slovenija nam poklanja jedno večer gratis smještaj. Da. Definitivno. Hit, ne mogu da verujem. Koja slučajnost. Ali ajde je 5 evra, pa ajde kao. Da, vrat. Ali 50, da. Jo, bože, hit stvar. Evo, mi smo došli s ovog puta ovdje. I išli smo ovako gore. Sad smo se popeli ovdje i sad treba da se popnemo ovdje gore. Evo, ovdje smo se popeli, ali iznenađenjima nikad kraja. Sad se penjemo tamo gore. Sad idemo tamo. Ali to isto nije bio kraj. Evo, mi smo bili ovdje. A sad idemo ovamo. Evo, neko nam kaže idite gore. I sad idemo još gore. Da, tamo ih ima. Evo divlje kupine. Evo Ragi, ubedila sam ga da krenemo sporednim putem i sad kuka sve vreme. Čovjek samo će vozi magistralom. Voli magistralu, šta će. Malo manje teži put. Jao, čovjek ide 300 metara ovim putem i samo kuka. Baš je dobar ovaj put. Pa ima svuda ovom stazicom šipak, borovnice, kupine. Mislim, nisam smjela da probam ove kupine. Ovo samo ide gore. Probali smo smokve, ali kupine nisam baš htjela, nisam sigurna, kao ajde. Za svaki slučaj. I da, popeli smo se. Evo, bili smo na onom kružnom toku koji se sad jedva vidi. A evo, sad smo se popeli gore. Išli smo sporednim putem. Rogi je kukao. I kukao. I iskukao, ali smo prošli. Šta hoćeš, baš je bio lep put. Pa gledaj koliko je ovaj auto, bog te. Pa manje od mog nokta odavde. A da, bili smo malo pre tamo. Kako dobro osjeća, čovječe. Baš je lepo bilo, jel da? Sad je lepo. Šta hoćeš, brate? Pa bilo nam je super. Možda tebi? Meni je bilo top, ajde, šta se buniš? Nije ti bilo dobro? Pa nije mi dobro, brate, kad guram 240 kg uzbrdo ovo. Pa dobro, ali vidiš da je dobro kad se popneš. Bilo je super. Eto, vidiš. Kako spuštanje Rogi, a? Da, te mili kako predivno. Mi smo se od negdje tamo spustili, znači koliko je bilo penjanja, koliko je bilo ispuštanja i stigli smo na reku Soču, ne znam da li se vidi odavde.
snimit ću je post. zelena. Da, mislila sam da je to trava, u stvari reka, pošto je jako sunce pa ne vidim šta snimam, ali da, ovo je definitivno reka. Prelepo. Idemo sada da se odmorimo, da nam se slegnu utisci, ovo je bilo fenomenalno. Fenomenalno iskustvo. Fenomenalno iskustvo. Vozimo i sve na putu nacrtano kao tur. Da razmišljamo, Rogi, da nije bila ovdje neka trka. Možda Tour de France. Jer stvarno ima dosta biciklista, više biciklista nego automobila, tako da sad ćemo da provjerimo. Da istražimo. Evo, našli smo plažu. Sad smo skrenuli sa puta i evo, naišli smo na ovu plažu, prelepo je. Ja bi sad ušla sa okupama, ali mislim da je jako hladno. Mislim da je voda ledena, ali probat ćemo nogice, ne? Da, bar noge, da. Gle, ovo što je. Možemo stvari da operamo koliko čisto. Koliko je zelena ta voda ovo. Evo, mi se penjamo dalje. Sad će biti još nekih 10 km danas. Kaže Rogi, sve uzbrdo, nizbrdo. Idemo Rogi i ja. I dolazimo na plažu. Vidjeli kao ima neka plaža i našli, onako malo je zavučena. I dolazimo tamo i neki ljudi sede. I odmah su nas pitali, kao odakle ste? I mi, pa kao iz Beograda, pa mi smo iz Pirota. Znači, koja priča, onda smo seli tu s njima. Ajde odmah pivo, ajde rakija. Oni puštaju muziku, iznijeli neke stolice, hotelske stolice, roštilj, sve, I onda smo tu zaseli malo s njima. Rogi se je okupao, ja nisam smela, ja sam se, znači voda je toliko hladna, ja sam se samo do nogi sam samo potopila, a Rogi se ceo, ne znam kako je, i sad ide u mokrom kupaći. Osušit ćemo se u to po vožnji. Ja ti se već osušio? Pa nije, ali sad će. Tako da eto, meni se taman pešker osušio i kupać. Kupaće mi je sud. Hoće biti još neka plaža? Pa bit će tamo most na Soči na plaži. Misliš, a? Da. Joj, ovaj čovjek kad se bacio, tu smo pričali, taj čovjek iz ekipe, on se bacio sa skakaonice u reku. Ja sam ovako krenula i kažem Rogi u reku, baš sam se uplašila, rekao doživjet će srčku i a dobro, preživio je, tako da je sve okej. Idemo dalje. Današnji dan, sad komentarišemo, je najrandom dan, Smo stali ovdje da natočimo vodu na česmi. Jeste, ja mislim da ona jeste Triglav. I sad gledamo tamo neke vrhove. Ne znam koliko se vidi na kameri, ali mislimo da su ovo neke prve naznake Triglava. Polako se penjamo. I za par dana ćemo biti tamo. Wow. Exciting. Uspodljivo. Kako se hoćeš, Rogi, kad znaš da ćeš za par dana biti na Triglavu? Pa
Osjećam se veoma lepo danas. Osjećam se. A de znam kako se osjećam. Jedno čekam. Ja ne stajem tamo, kad me zustavim ti. Da. U stvari čekaj, možda i nije. Dragi moj bajs dole, ja ne smijem. Previše strmo. I još je sve neko, nije ono obična makadam, nego bukvalno kamenj. Baš sam se nešto ukupala od straha. Kad sam videla ovo, nema šanse. Evo, Rogi jedva ide sa ovim mojim, nadam se da će moći. Baš nismo znali da će ovako da naiđemo, ali zeznut deo. Ovo je teško i da se hoda, kamoli da se vozi bajs, nema šanse. Rogi sad odande spušta svoj bajs. Prvo je spustio moj, a sad spušta svoj. Prekratili smo put, popeli smo se uz brdo. Ej, kaži nešto.